39. sednicu opštinskog veća naše opštine. I imate dnevni red, dobrano. Jeste, mi u ponedeljak imamo skupštinu i svakako da je rebalans budžeta, da kažemo tako, najvažnija priča u onom smislu da vidimo šta smo tu uradili u još ovoj tekućoj godini. I naravno ono što je izuzetno važno, a to su programi javnih naših preduzeća za 2015. godinu. Imajući u vidu da smo budžet usvojili na vreme 15. decembra, sad svakako da sva javna preduzeća i ustanove su upravo uskladili svoje programe za 2015. godinu, naravno u skladu sa novim budžetom za 2015. godinu. I kažem, na ovom veću su ti programi usvojeni, bit će upućeni odbornicima koji će u ponedeljak na Skupštini raspravljati o programima i nadamo se usvojiti ih na osnovu predloga veća.